Moje ime je Marinette. Po danu ja sam djevojka kao svaka druga, ali ima nešto što niko ne zna o meni. Ovu tajnu držim čvrsto, jer ja sam Buba Mara, Amalija, dama magije i dama sreće u Parizu. Leter crne leptire, uvek se borim protiv nepravde, čudesna Buba Mara. Pre mnogo vekova magični nakić što daje neobične moći je bio stvoren. Oni su se zvali čuda. Kroz istoriju heroji su upotrebili ovaj nakić za dobrotu i unapređenje od ljudskog roda. Ima dva čuda što su najjači od svih drugih. Naučnice od Buba Mare što daje moć stvarenja i prsten od crne mačke što daje moć razaranja. Navodno, kogod s njima zajedno upravlja, dobije nepobedljivu moć. Ja hoću tu nepobedljivu moć, Nuru. Pomozi mi da njih nađem. Ali niko ne zna gdje su ta čuda. Ipak sam tebe našao, moj mali Nuru. Tvoje čudo podsjeti me na moći što ja imam. Tira broš ti daje moć da daruješ nekome super snagu i da onda oni postanu tvoje savršenstvo. Pa da se uhvati superheroj, treba se stvoriti super zlikovac. Ali gospodine, čuda nisu bila stvorena za zloupotrebu. Ja trebam da imam tu nepobedljivu moć. Momentalno ja upravljam sa vašim čudom. Ja sam tvoj gazda i ti ćeš da me slušaš. Da, gospodine. Nuru, mračna krila, dignite se. Od ovog dana ja ću biti znan kao mračni leptir. Gazda. Gazda, čitanje. To je sve dio tretmana, znaš? Gazda. Pa što si došao? Vidimo se sljedeće nedelje. Gazda, osjetio sam energiju od leptirovog broša. Ja sam mislio da je to zauvek nestalo. Ali gazda, osjećam negativnu energiju. Bojim se da taj broš je upao u zle ruke. Trebamo da nađemo Nuru i njegovo čudo. Ako je došlo u pogrešne ruke, onda ko zna kakvo zloče će se pojaviti na svijetu. Waze. Oh no! Molim te, gazda, imaj razuma, ti si... Još mlad! Samo sam 186 godina star. Ali ti si ipak u pravu. Ne možemo ovo više da radimo sami. Trebamo pomoć. Marinette, već 15 minuta zvoni tvoj mobilni. Divni se li ćeš kasniti prvi dan škole? Da, mama. Dolazim. Kladim se da će Chloe opet biti u mom razredu ove godine. Je to moguće? 4 godine za redom. Našu sreću, mama. Oh, nemoj to da kažeš. Nova godina počinje i sigurna sam da će sve biti u redu. La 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 la. Baš su lepi. Oh, hvala, tata. Moj razred će kolače sigurno voliti. Ti si najbolji. Mi smo najbolji, zahvaljujući vašoj umjetnosti. Ups. Pazi. Hvala. Vidimo se. Hvala gospođice. Kakva nesreća. Nemoj da se brineš. Nije to prvi put. Nešto je i ostalo. Divno. Već zvoni. Dobar ti dan, gospodine. Hvala ti, djevojko. Nino, ajde sedi u prvom redu ove godine. Marinette Dupencheng. Evo je opet. Ovo je moje mesto. Ali Chloe, ovo je uvijek bilo moje mesto. Nije više. Nova škola, nova godina, novo mjesto. Pa zašto ne sjedneš tamo kraj one nove djevojčice? Slušaj, Adrian dolazi danas i ono je njegovo mjesto, što znači da će ovo biti moje. Razumiješ li me?
Ko je Adrian? Jer možeš da veruješ da ona ne zna ko je Adrian. Pod kojim kamenom si ti živjela? On je samo poznati model. Ja sam njegova najbolja prijateljica, on me obožava. Hajde, skloni se. Ko je tebe okrunio krajicom sedala? Vidi Sabrina, imamo novu sveticu ove godine. Šta mi možeš? Hoćeš me gađati sa tvoja 4 oka? Ne bi ti htjela da znaš. Ajmo. Izvini. Jesu svi našli svoje mjesto? To nije ništa veliko. Volila bi da sam spretnija na rečima oko Chloe kao što si ti. Ti misliš kao što je Majestija. Ona kaže da sve što je potrebno da zlo zavlada i da dobri ljudi ništa ne čine. Pa, ta djevojka je potpuno zlobna. Mi smo tih dobri ljudi. Ne možemo da dopustimo tako loše ponašanje. Ali to je lakše reći nego uraditi. Ja nemam nike super moći. Nema problema. Samo trebaš biti više samouverena. Ja sam Marinette. Alija. Za one koji me ne znaju, ja sam gospođa Bustier, vaša učiteljica. Kasni, gde je on? Molim te, Adriane, razmisli šta radiš. Ti znaš šta tvoj otac želi. Ovo je što ja želim. Ne! Hvala ti, dečko. Ja samo hoću da idem u školu kao sva druga djeca. Šta je toliko loše u tome? Molim te, nemojte da išta spominjete moj ocu. Oni koji imaju fizički, očekivani ste kod stadiona, svi ostali možete do biblioteke. Kim? Ivane, šta radiš? Kim je počeo, sada ću mu... Ivane, odmah da si otišao kod direktora. Negativni osjećaj. Odlično. Savršeno za moj plan. Ljutina, čemera, probuši njegovo srce. Moja mala kuma. Odleti i pretvori ga u pravo čudovište. Dečko, nije te niko naučio kako da pokucaš. Idi napolje, ajde ponovi to. Ajde, kucaj, ponovi. Kameno srce, ja sam mračni leptir. Ja ti dajem moć da se osvetiš onima koji su te povredili. Mračni leptir. Pa šta čekaš, uđi. Kim! Hajmo vamo. Čujete li ovo? Kim! Halo, je li ovo policija? Pošaljite vojsku! Šta se dešava? On je imao Ivanov glas. Izgleda da se on transformisao u super zlikovca. Vreme za kontrolu. Telefon je napunjen, mogu da snimam. Ćao! Hej, gdje ti ideš? Gde god ima super zlikovca, sigurno će biti super heroj. Neću ovo da promašim. A ko je bio prvi predsjednik od 5. Francuske republike? Svi misle da je bio de Gaulle, ali stvarno bio René Kuđi prvo glasanje. Odlično, Adriane. Sačekaj minutu, Natalie. Naravno, gospodine. Već sam ti rekao, ti ne ideš u školu. Ali oče, Sve što je tebi potrebno je tu. Ja neću tebe napolje u tom opasnom svetu. ali nije opasno oče, uvijek sam tu kod kuće. Zašto ne mogu da idem van i da se družim kao sva druga djeca? Zato što ti nisi kao sva druga djeca. Ti si moj sin. Nastavite. Mi možemo da stanemo ovdje za danas ako si... Spremni? Pucajte. Ostanite kod kuće dok ova opasna situacija ne prođe. Gospodin Buržva! Neverovatno je, ali super zlikovac stvarno napada Pariz. Policija se bori da zadrži kontrolu nad čudovištem. Budite sigurni da će snažna ruka od zakona da ga zaustavi. Mislim druga ruka. Mrzim prvi dan škole. šta ovo tu radi?
buba, neka čudna crvena buba. Sve je u redu, nemoj da se bojiš. Čudna buba priča. Ne stvarno. Ti si kao džin u lampi. Jedan put sam ga upoznao, pa šta ako može da ispuni želje? Plag, dobro te upoznati. Ovo je baš luksuzno. Nemoj to da diraš. Hej, dođi vamo. Sjajno! Jer se može ovo pojesti. Šta je to? Slušaj, Marnet, ja znam da se ovo malo neobično za tebe, ali... Dobro, ako te tako osjećaš sigurno. Da si ti? Kako znaš moje ime? Ja sam Kvan i moje mojstiki. To pusti da ti sve objasnim. Njam. Ha! Još nemam pojma šta ti tu radiš. Ja sam Kwami što da moći. Ti imaš moć da razalaš. Razumiješ li me? Dobro, ima nešto tu da se pojede. Baš sam ugadnija. Moj tata se sigurno šali sa mnom. Pa stani malo, on ne zna kako. Niko, pa ni tvoj tata ne smije znati da je postojim. Mama, tata! Ja sam tvoja prijateljica, Marine. Trebaš da mi veruješ. Ti si jedna osoba što možete zaustaviti kamen na srce. Jel misliš da su oni spremni? Samo jedan put sam promašio i nikad neću opet ponoviti istu grešku. Nadam se. Ovo mora da je neka greška. Jedina supermoć što ja imam je nespretnost. Ja znam Alija. Ona je moja prijateljica. Ona voli superheroje, ona bi ti mogla pomoći. Zar ne? Idi nju vidi. Ne može ona, ti si supinski zovo. Ali ja sam zarobljen ovdje, ne mogu ni ići u školu. Od kakve koristi je superheroj što je zatvoren u vlastitoj kući? Beskoristan. Zato će se sve uskoro promijeniti. Jesi spreman? Sve što trebam da uradim je da rastavim stvar gdje je, šta si rekla? Zove se kuma, što ti onda moraš da uhvatiš. Dobro, trebam da to uhvatim. I kakva je to Amalija? Srećna je Malija, ona je tvoja tajna supermoć. Ovo toliko brzo ide, Tiki. Neću moći ovo da uradim. Samo imaj veru u sebe. Srećne tačke. Srećne tačke? Tiki, što se dešava? Kanđe van, kako se transformiraš? Razumijem. Plag, kanđe van. Hej, čekaj, ti sve još kasnije. Izuzetno modern. Kako se ovo skine? Tiki, da li me čuješ? Hoću da se nazad promenim. Ja ne idem nigde dok... Čudovište kreće prema Montparnasse-tornju. On je nepobedljiv. Alija! Marinet! Da, mama! Ovo je baš paksuzan dan. Marinet, gdje si? Tomo, morat ćemo zvati školu. Dobro. Izgleda da imam neke specijalne moći. I ovaj mali super... Jojo... Ovo je super, baš napredujem. Ha? Pa zdravo, djevojka sa nebesa. Izvini, nisam to namjerno uradila. Kladim se da si ti moja fragneta. Ja sam... cenimačak. Da, cenimačak. A ti? Ja sam, malo truljava. Zaista truljava. Nemoj da se brineš, truljavice. I ja još učim. Ha? Hej, da ti ideš! Da spasim Bariz, zar ne? Imaj veru u sebe. Imaj veru u sebe! Kim! Ko je sada kukavica? Hej, nije baš lijepo napadati one koji su manji od tebe. Smatram da pričaš o sebi. Sve se dešava po mom planu. Čuda od Bubamare i Crne mačke su se sada aktivirali. Došli su da spase dan. A sad će zlikovac uništiti njih. Ja. Gdje si, partnerka? Ne mogu. Neću moći ovo da uradim. Haha.
Šta čekaš za crvena buba? Cijeli svijet te gleda. Mučenje životinja? Treba da se stidiš. To! Izvini što nisam došla ranije. U redu je, Bubo. Ajmo sad da ga razbijemo. Hej, čekaj! Svaki put kad ga potrefiš, on bude još veći. Treba ćemo ga pobediti na drugi način. Drugačije kako? Pa ne znam. Ja znam, ajmo da koristimo naše moći. Kataklizam! Ja! Izgleda sve što dotaknem uništim. Možda, ali meni vaša moć ne bi bila dostupna. Ne čini to! Super! Izgleda da gospodin Kamen će uskoro biti gospodin Kamenčić. Crni mačak, čekaj! Ja! Smatram da samo jedan put smijem da upotrebujem moju moć. Ti imaš samo 5 minuta pre što se nazad promeniš. Zar ti nije Kvami išta objasnio? Možda sam bio previše uzbuđen da ga slušam. Pa, sada sam ja na redu. Srećno je, Majlija! Baš čudna vrsta srce. Moj Kvami je rekla da trebam da slomim stvar gde se ta kuma sakrila. Pa on je napravljen potpuno od kamena. Njegova desna ruka još je zatvorena, nikad nju ne otvori. Podsjeća me na ruske lutke. Stvar nije na njemu, sakrivena u njegovoj šaci. I šta je tvoj plan? Ovo! Veruj mi, nemoj da promašiš. Ova djevojka je luda! Uhvati me ako možeš! Alija, sada, upali crevo! Ova djevojka je baš strašna. Što se desilo? Gdje sam? Ti si bila divna, gospođice Bubo. Pobedila si. Zajedno smo pobedili. Uspjeli smo. Bolje da ideš, niko ne sme znati ko smo mi ispod ove maske. Bilo je zabavno. Ajmo da ovo opet uradimo uskoro. Ja se ne bi nadala da će biti uskoro. Ne možeš ni da kažeš Mileni da nju voliš, kukavice? Kim je to napisao? On se uvek spida sa mnom. Znaš, Ivane, ne trebaš da se toliko nerviraš. Nema nikad sramote u tome da kažeš nekome da ga voliš. Kako ti znaš moje ime, gospođi? Fantastično, neverovatno, nezaboravno. Hoćeš li ti u buduće braniti palc? Kako si dobila svoju moć? Jel te neko ozračena buba ugrizla? Imam toliko pitanja za tebe, Bubamara. Zovi me Bubamara. Ćao! Umreću od sreće. Zahvaljujući ovim snimkom, mi Parižani konačno znamo imena od naših superheroja. Uspela sam, Tiki. Vidiš? Znala sam da si sposobna. Marinet, večera. Ja sam zadovoljan da objavim da smo organizovali ogromno slavlje u čast naših novih zaštitnika Bubamare i Crnog mačka. Bubamara. Njeno ime je Bubamara. Šta je ovo? Hej, ti znaš da moj prirodni kuvar je ovo sve napravio. Ako hoćeš da se mi povrati snaga, trebaš mi dat nešto vinije. Šta si teo? Tačno kad Pariz počinje da slavi naše nove heroje Bubamaru i Crnog mačka, u glavnom gradu se opet digla uzbuna. Kako se i drugi ljudi počinju pretvarati u kamena bića, to je neverovatno. Kamenberg sir, fantastično. On samo to jede. Što znači da ću ja smrditi kao stari sir. To je neverovatno. Šta će se desiti njima? Da li će se vratiti u prvobitno stanje ili će zauvek biti skamenjeni? Plag, šta se dešava? Zar nismo mi povedili? Jeste uhvatila kumu? Kakve veze ima ta kuma sa tim drugim kamenim bićima? Kuma možda se množi, zato se mora uhvatiti. Ako Ivanini osjećaji budu opet negativni, onda će kuma ga nazad pretvoriti u kameno srce. On će podići ta kamene bića i oni će mu služiti kao vojska. To znači da sam ja za sve ovo kriva? Znala sam, jel ne vidiš, Tiki, ja nisam za ovo, samo ću napraviti stvari gore.
Smiri se, ovo je samo bio tvoj prvi put. Ićeš nazad i ti ćeš uspjeti uhvatiti njegovu akumu. Već sam ti rekla ne mogu, smotana sam i nesad će me svakde prati. Samo ću sve upropastiti za sebe, za tebe i za sve nas. Crni će se mačak bolje snaći bez mene. Napuštam ovu ulogu. To znači da ništa ne mogu raditi bez nje. Samo Bubamara može da uhvati akume i da vrati sve kako je pre bilo. Ako crni mačak ne može da ti pomogne, onda nađi drugu Bubamaru. Već sam ti rekla, nisam ja za ovo. Prosti mi, Tiki. Prestani s tim! Tiki? Ha? Žao mi je, Tiki. Žao mi je. Ivan ima meko srce. Neće biti dugo potrebno pre nego što tuga i besnilo ga opet opsjednu. Onda će se njegova vojska dići. Onda ćemo vidjeti koliko dugo ćete vi se skrivati, Bubo i crni mačak. Kad budem posjedavao vaše moći, bit ćete nemoćni protiv mene. Svi će biti nemoćni. I moja najdraža želja će se ostvariti.